Predsednik opštine Raška Jovan Čorbić potpisao je danas sa predstavnicima slovačko-srpske firme Credo Invest protokol o saradnji za podizanje obnovljivih izvora energije. Namera Credo Investa je da u narednih 5 godina izgradi najmanje 3 mini hidroelektrane na teritoriji naše opštine snage 10 megavata u koju će uložiti oko 20 miliona evra. U Credo Investu ističu da su obilazeći Srbiju došli do Raške gde su pronašli odlične uslove za ulaganje u obnovljive izvore energije, ali i na razumevanje lokalne samouprave. Ale pred to prvou návštěvou jsme si urobili analýzu hydropotenciálu v opštině Raška. A i pre nebo što jsme prvý put posetili Rašku, prvo jsme napravili analýzu potenciálu opštine Raška. A tato analýza aj potom realita na městě ukázala, že Raška je pre nás opština číslo jedna v Srbsku. A ova analýza, koja je realnost, koju jsme viděli ovde u vašoj opštini, pokázala je da će nam opština Raška biti prioritet broj jedan u Srbiji. Tato firma Credo Invest Srpska chce investovať veľa peňazí do hydropotenciálu v Srbsku. A firma Credo Invest iz Srbije ima nameru da u Srbiji investira veliku sumu novca. A ako som povedala, opština Raška je pre nás číslo jedna. I kao što sam već rekao, opština Raška je broj jedan za nás. A zámer je taký, že sa ukazuje, že tu môžeme investovať zhruba do 10 MW ukupnej snagy? Za sad izgleda tako da ćemo ovde môcť da realizujemo 10 MW snage. V celkovej investícii je minimálne 20 miliónov eur. Što će iznositi investíciu od najmanje 20 miliónov eur. Vedenie opštiny Raška má záujem o túto spoluprácu. Vodeći ljudi u opštini Raška su jako zainteresovani za ovu saradnju. A mi samozrejme chceme, aby toto prirodne bohatstvo bolo využite aj v prospeju opštiny. I naravno i naša je namera da prirodno bogatstvo koje raspolaže opština Raška bude iskorišteno i od strane opštine. Da li ste naišli na razumevanje predstavnika lokalne samouprave i da li su izašli u susret vašim zahtevima? Bude to znieť zaujímavo, ale prvé stretnutie sa uskutočnilo v jeden piatok večer asi pred 3 týždňami o 21. hodine. Zvučeće možda zanimljivo, ali prvý susret koji sme ovde imali realizoval sa jeden petak uveče. My sme sa tak ohlásili veľmi neoficiálne, alebo nebolo to plánované. My sme sa neplánsky i nezvanično najavili. A poprosili sme pána predsedníka, či by nás prijal. I zamolili sme gospodina predsedníka, da nás prijme. A piatok večer o 9. sa na Slovensku nikde nerobí, na žiadnej opštine. U petak uveče u 9 sati u Slovačkoj sa neradi nikde. V Raške sa radilo a pán predsedník nás prijal. Dok u Raškoj sa radilo i gospodin predsednik nás je prijmio ako svoje goste. Ďalšie stretnutie, ktoré sme mali, bolo oficiálne hneď ten ďalší pondelok. Sledeći zvanični sastanak se desio u ponedeljak. Za účasti zameníka, za účasti šéfa tej úpravy. Prisutan je bio i zameník predsednika i šéf úprave. Celé vedenie, alebo vlastne všetci pracovníci ukázali záujem, ukázali znalosť problematiky. I ceo kolektív sú preukázali veľký interes i znanie, samopoznávanie tematike. A to, čo sme cítili, a poviem to otvorene, niekoľko takých atribútov, ktoré nie sú bežné. A ono što smo mi osjećali, a što se ne dešava često je... Otvorenost. Je da su bili otvoreni. Korektnost. Korektni. Zaujem timovi duh. Da ovde, da imaju timski duh. A zaujem urobiti niečo pre opštinu. I da su zainteresovani da nešto uradi za opštinu. Na čele s predsednikom, pokračuju zamenikom a celi kolektiv. Na čele sa predsednikom, pa zamenikom i sa svim ostalim članima kolektiva. Opština Raška ima potpisan protokol o saradnji sa Ministarstvom energetike, tako da je spremno dočekala investitore zainteresovane da ulažu u mini hidrocentrale, najstariji obnovljivi izvor energije. Prvo da iskažem zadovoljstvo zato što smo danas domaćini upravo jednom preduzeću koje ima kredibilitet onakav kakav ima Credo Invest i s druge strane kažem da ne posmatramo investitore kao strane i domaće, već investitori su ljudi koji priznaju pravilo tržišnog poslovanja.
I drago mi je što smo danas, nadam se, i trajno postali partneri jednog preduzeća koje definitivno posluje izvan granica zemlje odakle je poniklo i nadam se da će na teritoriji naše zemlje i naše opštine u budućnosti razviti takvu politiku da će možda u drugim mjestima biti prepoznatljivo kao preduzeće koje posluje na teritoriji opštine Raške. Kako su dalje obaveze opštine Raška u pogledu saradnje sa firmom Credo Invest? Naravno, mi ćemo uraditi sve ono što po zakonu sleduje lokalnu samoupravu. Naravno, nadam se da ćemo uspjeti tu da dodamo jedan ljudski faktor, a to je entuzijazam koji smo primetili kod naših partnera, nadam se da će ga imati i kod nas, u stvari ubeđen sam, obećavam to i građanima i našim partnerima, kako bismo sve ono što trebamo uraditi u roku od 1 do 10 dana uradili za taj jedan dan. Naravno, kažem, nadam se da će nam i okolnosti biti naklonjene i kažem, u celoj ovoj priči zadovoljstvo mi je što je svoje mjesto našla i Slovačka ambasada kao i naše državno rukovodstvo, tako da je ova saradnja produkt jednog nacionalnog interesa, jednog šireg aspekta posmatranja svih događanja koja se dešavaju u nas. Potpisivanje ovog sporazuma za prvog čoveka naše opštine znači i otvaranje vrata za ostale potencijalne investitore. Ono što bih, kažem, eto, kao neki pečatom razgovoru hteo da kažem, jeste da se nadam da će saradnja sa Credo Investom i njihovo iskustvo koje će poneti odavde i naravno razmeniti ga sa drugim investitorima poslužiti da svi oni vlasnici kapitala prepoznaju Rašku kao mesto koje je povoljno i poželjno za ulaganje, tako da ćemo naš rad i našu saradnju vrlo brzo preneti u kvalitet života građana Raške. Da podsjetimo, Ministarstvo energetike objavilo je u februaru javni poziv za izgradnju malih hidroelektrana na 317 lokacija u Srbiji, u koje je moguće uložiti od 120 do 200 miliona evra. Procenjeno je da je na izgradnji tih hidroelektrana moguće otvoriti oko 1000 novih radnih mesta. Planirano je da te hidroelektrane do 2015. godine, a najkasnije do 2016. počnu da rade i da godišnje proizvode oko 400 gigavat časova električne energije. Ukupan kapacitet tih hidroelektrana koje će biti izgrađene u 17 opština u Srbiji je oko 110 megavata.